U narednim minutima govorimo o Svetskom danu borbe protiv hepatitisa koji će biti obeležen 28. jula i kod nas u Beogradu različitim akcijama, a posebno o jednoj akciji se mi pričamo ovog jutra o njoj. Udruženje za pomoć obolelim od hroničnih virusnih hepatitisa Hronos. Ne vidim zlo, ne čujem zlo, ne govorim o zlu. Više o svemu tome, naravno, predstavnici Hronos, ali pre svega profesor dr. Darko Nožić, infektolog Vojno-medicinske akademije, a sa nama je Uroš Rajaković, sekretar udruženja Hronos. Dobro jutro, dobrodošli. Pre nego što najavimo sve ove akcije i malo nešto više kažemo o samom udruženju Hronos, da napomenemo, doktore, koliko je važno da negde naši gledalci shvate značaj ove bolesti, odnosno koliko uopšte su građani naši upoznati, koliko je na neki način i opasan hepatitis, a s druge strane zaista može ugroziti zdravlje. Hepatitis je veoma opasna, u stvari, bolest, naročito hronična. Mi govorimo uvek o hroničnim. Ljudi kad kažu hepatitis misle ono akutno kad neko požuti, ali to nije toliko opasno. Opasni su ovi hronični hepatitisi B i C, koji su u stvari tihe bolesti i ljudi ih veoma često otkriju sasvim slučajno. Znači, ne daju nikakve gotovo simptome ili daju nespecifične simptome u smislu zamaranja, lošijeg sna i tako, što u stvari predstavljaju i neke bolesti današnjice, pa se jednostavno ne može reći da se radi o hepatitisu. Prepliče se pa se da. Virus se u neku ruku učauri u jetri tiho i vremenom polako gricka jetru. Znači, kažemo da simptomi nisu ti koji najčešće navedu pacijenta kod lekara. Najčešće su to u stvari slučajni nalazi, kad neko vadi krv rutinski i enzimi jetre u stvari koji spadaju u jednu vrstu rutinskih laboratorijskih analiza budu povećeni. I onda u stvari, ako su čak i lekari nekada, nisu ni svi lekari, iskreno rečeno, mnogo edukovani, više se razumeju tako u šećer, u holesterol, u te neke moderne bolesti dašnjice, ukoliko onda lekari posumnjuju da se radi o hepatitisu B i C, traže se ti markeri i onda dođe do saznanja da je pacijent obolao od hepatitisa B i C. Znači, jako je važno na bolest misliti. Znači, a ne čekati simptomi, jer simptomi možda kada dođu bude kasno, onda već bude poodmakla bolest jetre, ciroza i tada je lečenje izuzetno teško. Znači, važno je misliti, ali o tome trebaju da budu edukovani čak i lekari. Znači, jer imamo slučajeva da su mnogi išli već kod lekara i da su čak imali malo povećene te enzime jetre, ali nije niko primetio, nego je jednostavno tako. Ali evo da kažemo, to je udruženje Hronos koji na svaki mogući način trudi se zaista da skrene pažnju. I evo sutra je baš prilika, jer je svetski dan, ali negde 365 dana u godini postoji i treba misliti na to, jel da? Da. Udruženje Hronos osnovano je 2008. godine. Okupljamo veliki broj pacijenata, članova njihovih porodica i svih zainteresovanih za ovu temu. Sutra je u subotu, tačnije na trgu Nikole Pažića, bit će akcija Ne vidim zlo, ne čujem zlo, ne govorim o zlu. Ideja nam je da ukažemo na probleme sa kojima se sreću oboli od hepatitisa, sa stigmom koju nose i sa nedovoljnom pažnjom kojom se posvećuje ova tema. Udruženje je član Evropske asocijacije obolih od bolesti jetre, kao i Svetske hepatitis alijanse. Ova akcija se i sprovodi zajedno sa njim u cijelom svijetu i u okviru 24 sata svi ljudi na planeti će izvesti ovaj performans. Ne bili se... Zanimljivo će konkurisati za Guinnessovu knjigu rekorda. Upravo to, da. Znači, te slike i materijal će otići za Guinnessovu knjigu rekorda. Najveći broj ljudi koji je taj performans izveo u toku 24 sata. To se sve dešava sutra, da kažemo, 11:30 na trgu Nikole Pašića. Volonteri Hronosa će zajedno sa okupljenim građanima imati istovremeno pokrivati oči, uši, usta, podsjetiti opšte javnost na uopšte nedovoljnu informisanost. Je li to ono sa čime se i vi susrećete, da su ljudi nedovoljno informisani kada su pacijenti u pitanju vaše? Da, apsolutno su nedovoljno informisani, ali su i oni sami krivi, ja opet dorekle optužujem lekare, jer mnogi lekare im čak u primarnoj zdravstvenoj zaštiti kažu da se bolest ne može izlečiti, što je apsolutno netačno. I onda automatski, ako neko otkrije da ima tešku bolest, a onda mu neko kaže da se ne može izlečiti, to je zaista stanje šoka. Bolest se apsolutno može izlečiti, što je važno. Sad imamo moderna antivirusna sredstva i preko 50% bolesnika može se potpuno izlečiti. Znači, nije to ona... Da, potpuno da uklone. Obično se stavlja ona analogija sa HIV infekcijom da ljudi moraju da se leče celog života, jer ako se prekine lek, odmah virus proradi. A ovde posle ili šestomesečnog ili jednogodišnjog lečenja, u zavisnosti od toga koje vrste, ili ima više vrsta, naročito hepatitisa C,
virus se potpuno ukloni i ukloni se za ceo život. I čovjek može da se smatra da je posle izlečenja potpuno zdrav. I to treba znati. Znači, u svakom slučaju dođe jedno stanje šoka i onda kad se pacijentu objasni da je to ipak izlečivo, da možda prima terapiju, da normalno živi i radi, onda se smiri. A što je rekao kolega, ta stigmatizacija u našoj sredini je jako onako izražena, jer imati sad hepatitis C i to reći u onoj kolektivu gde se radi, živi, onda je apsolutno izopšten, čak i u nekim intelektualnim sredinama, i kad čovjek i objasni čak da tu nema tog prenosa infektivnosti. Ne može. Hepatitis zaista u velikom broju slučajeva, pa ne znam, to je neki visok procenat, uopšte ne može preneti na dete. Praktično prenosi se negde u do 5%. Znači, to se izuzetno retko prenosi. Znači, potrebno da žena u tom momentu porođaja ima ogromnu koncentraciju virusa. Znači, svaki 20. porođaj se završi s prenosom, što nije mnogo, tako da se trudnicama, u stvari, ženama se savjetuju da se leče pre trudnoće. Ako se već dogodi trudnoća, nema razloga da se ona prekida zbog hepatitisa C, jer je verovatnoća prenosa zaista izuzetno mala. Jeste, što je takođe važno. Što je važno, da. Govori u prilog tome da zaista ne treba diskriminisati osobe koje... Da li se vama često javljaju upravo sa tom temom da su diskriminisane? Tako je, da. I ne samo to. Upravo kampanja za ovu godinu je označena, odnosno nosi naziv Bliži nego što misliš. Svaki 12. zapravo na svetu, svaka 12. osoba je nosilac nekog hepatitisa B ili C. Na svetskom nivou to je 500 miliona ljudi. U Evropi je to oko 23 miliona, u Srbiji je to oko 500.000 ljudi. Da, veliki broj. Da. Leči se mali broj, 2010. smo imali oko 500 ljudi, to je najviši rekord. Ove godine je svega oko 150 ljudi na terapiji. Što je dobro. Evo, kao što ste rekli, ove dve stvari su zaista važne. Moguće se izlečiti da negde 6 mjeseci do godinu dana bi... Da, traje terapija. Poravka i da potpuno možete, to je druga stvar zaista važna, taj virus izbaciti iz svog organizma. Apsolutno, onda posle toga nema više nikakvih problema. I još samo za kraj razgovora da nam kažete, po vašem iskustvu, najčešće kako dolazi po zarazi hepatitisom C? Najčešće, iskreno rečeno, dolazi intravenskim korišćenjem narkotika. Međutim, postoji polni put, nije toliko izražen, intervencije kod stomatologa nesterilnim instrumentima ili bilo koje druge medicinske, kozmetički saloni sa svojim intervencijama mogu doneti infekciju. I sad pacijenti na hemodijalizi, njih preko 50 u našoj zemlji ima hepatitis C, oni, znači, preko tih nesterilnih aparata. Znači, uglavnom, intravensko korišćenje narkotika, nesterilne medicinske intervencije, polni put, a ovaj vertikalni put sa majke i dete je zaista redak na svu sreću. Hvala mnogo što ste ovog jutra bili sa nami i dalje pozivamo, naravno, gledalce da se pridružu što većem broju i da uđemo u Guinnessovu knjigu rekorda, ako je to moguće. U subotu, 28. jula, 11:30 u organizaciji udruženja Kronos, Trg Nikole Pašića u Beogradu. Hvala mnogo što ste bili ovog jutra sa nama. Hvala i vama.